Pre svega da pozdravim decu i da im poželim srećnu i radosnu dečju nedelju i u ovim izmenjenim uslovima. Ali eto, kao i moto naše deče, ovogodišnje deče nedelje, podeljena sreća dva puta je veća. Sreća može da se deli na razne načine i u raznim situacijama, pa i u ovoj prilici. Kada smo, eto, da kažem, prinuđeni malo da budemo na nekoj distanci, na razdaljini, da nosimo maske. I možda smo i uskraćeni za neke načine druženja, kao što smo se družili pre početka ovog virusa, nažalost. Deća nedelja će biti bogata kao i svake godine. Ali ćemo naravno ispoštovati sve zdravstvene i epidemiološke preporuke radi bezbednosti svih učesnika, ne samo dece. A to znači ta socijalna distanca, manji broj učesnika, u stvari broj učesnika u zavisnosti od prostora gde će se realizovati aktivnost. Nošenje maski, naravno, dezinfekcija ruku, sve će to biti ispoštovano, to je dogovoreno i to je bila prva stavka. Zatim, evo, ja sam učiteljica, radim u školi, u školama je, znači, bezbednost na visokom nivou i mislim da su deca mnogo bezbednije u školi nego li na ulici i kući, jer se zaista mnogo vodi računa da se ispoštuju sve te mere. Deca su na rastojanju, u malim grupama, nose maske, ruke im se stalno dezinfikuju, prskaju, čisti se u ustanovama, tako da su tu zaista bezbedna. I ove godine, nažalost, nećemo moći da organizujemo druženja iz jedne u druge da deca idu iz jedne u drugu ustanovu. Ali dobro, sad postoje sajtovi škola, oni mogu da pogledaju šta se dešava u drugim školama i preko ovih elektronskih medija im su dostupne informacije, mogu da vide šta su pripremili i njihovi drugari. Takođe, ova dečja nedelja, kao što sam rekla, bit će bogata i učestvuju sve osnovne škole, predškolska ustanova i imamo i ovu srednju stručnu školu. I tu imamo radionice za srednjoškolce, jer su i oni deca do 18. godine. I mogu reći da su u našem programu date samo neke glavne aktivnosti koje su jednostavno morali da odaberu po jednu aktivnost, svaka ustanova, ali to možemo da pomnožimo puta pet, jer u svakoj ustanovi svakodnevno će nešto da se dešava u vezi dečje nedelje. I to su zaista divne aktivnosti. Prvog dana je otvaranje dečje nedelje i tradicionalna poseta gradonačelniku u 10 časova. Naravno, i to je, zaista možemo da kažemo, toga nema u svakom gradu ili opštini. A naš gradonačelnik voli da dočeka decu i da ih ispoštuje. Ja to vidimo i po brojnim projektima koji se realizuju za dobrobit dece. Mi toga nismo ni svesni jer živimo sa time pa smo se navikli, kao i na prava. Kad imamo neka prava pa nam je to normalno, a u stvari kada smo uskraćeni onda tek osetimo koliko je to veliki problem, kako nam je teško zbog toga i kako se ružno osjećamo, a kamoli deca. Zato je i važno da se promoviše dečja nedelja i dečja prava i da se čuju i problemi roditelja i dece i šta im je potrebno.